Šalu na stranu, Marija je imala problema sa trudnoćama, pa je praktično poslednjih 3-4 godine non stop trudna. No, ona je tipičan primer da se upornost isplati. A on je tipičan primer Srećkovića koji se sigurno nije bunio. I voditelj Mirko Pučijašević je tu da se malo grebe o slavu i da se pohvali komšijama sa kakvim lepoticama se druži. Blago njemu, vidi koliki je, ne mora da se saginje da bi im zagledao ispod suknje. A tu je i Vesna Devinča sa svoju novu misicu. Koliko ih je podavala, čim ugleda nekog šejka, vičem... U prevodu, gde si srpski zete? Ako valja se po saudijskim i vinčanskim predanjima, to je znak brze udaje. E što ja nisam ovako lep da me vidi neki šejk da živimo srećno, bar do isteka mog kredita. Sa CMC ovako trudna, deluje baš seksi. E, dajte ljudi, gledajmo trudnicu u oči. E, razumi, kamermana, od kad radi paparaco, zaborave da oči postoje uopšte. Evo, konačno je pogodio. Sigurno mu se omakla. Saj si želimo ti ugodnu trudnoću i da se bar jednom u životu nasmeješ. Evo i dva muzička velikana, Bore Đorđevića i Tončija Hudića. A za vreme rata su se prepirali putem pesama, a sada se nagrađuju. Sad Tonči može da ga zeza da je dobio mek. Barbara Bobak je nedavno priznala da dok je bila sa Darkom, tražila i stručnu pomoć. Da, destileričara da se raspita da li je zdravije popiti 2 litre rakije iz čaše ili iz flaše. Boga mi, ovde se nešto mnogo dimije. Vutra nas je održala, njoj zipala. Zoranah i Šašićka juniorka i da gori nebo i da se tope planine ne bi se odvojila od mobilnih telefona. A onda je usledio pravi požar. E, prvo požar oduševljenja pevanjem Saše Matića. E, onda požar oduševljenja pevanjem i izgledanjem Jelene Rozge. Onda se požar proširio i na klavir. Lele, pa šta je svirao kad se ovako upalio D-dur, C-dur? A, misli da je pre čumur. Tako ti je kad izgledaš kao Jelena, žila vatra. Treći vatrogasci su brzo odreagovali i ugasili klavir. A Sale, tu predlažemo da u buduće kad svira gori vatra, odmah pređe na pusti, pusti vodu. Koga uživa u društvu modnih kreatora, frizera, reditelja? No, totalno sigurna da je nijedan pipnut neće. Rafanski adrenalin je svojom pesmom podigao Aco Pejović. Definitivno i mi, Balkanci, možemo da napravimo nešto svetski samo kad hoćemo. Ali najbolje znamo da nećemo. Mala, samo izgledaj, a ja ću da pričam i potpisujem ugovore. Evo i popiću za tebe, šta mi teško? Evo primjera da se isplati imati defekt na putu i od guma napraviš haljinu. Pa koliko može da traje, a? Ako je trajal, može dugo da traje. A ti je ljubav graš otišao, a Hana odmah u bedaku je. Jo, daj tu je gotovo jelo sa graškom da malo dođe sebi. Opa, Dragana Mićalović ima cuk, komitar Mirić u najboljim danima. Kafana ili teretana, njen odgovor je tako očigledan. A izbor joj se slaže uz naziv serije od jutra do sutra. Saša Matić i Jelena Rozga su dobili nagradu za duet godine. Konačno da se Srbi i Hrvati u nečemu slože. Jedino se još raspravlja da li njih dvoje pevaju na srpskom, hrvatskom, hrvatsko-srpskom ili srpsko-hrvatskom. Odluku će doneti za neka 2-3... veka. Sale i Jelena su nas pogodili direktno u srce sa svojom predivnom baladom. A ovaj energetski šou na Bini je nova koreografija za fenomenalnu Konstraktu. Koja i posle godinu dana nije dobila zdravstvenu knjižicu. Ali je zato dobila dosta para, tako da je sad više u fazonu da umetnica mora biti ekonomski stabilna, a za zdravlje će se već nekako snaći. Ovi dvojec su članovi grupe Bučke Sidi. E, nešto kao da su malo više popili. E, onda su Bučke Sidi. Džena Lončarević je također značajno doprineo atmosferi u sali. Nije meteorolog, ali je stručnjak za atmosferske prilike. Aco Pejović i dalje mamac za ženske. Jedini čovjek koji peva opušteno, opušteno, a da ženama to ne smeta. A žena koja je definitivno bila na visini svog zadatka je Karolina Gočeva. Mora da je tražila povišicu i organizatora joj odmah dali. Evo ti skela, pa odredi povišicu koliko voliš. Znate da su se organizatori baš potrudili da Mac Festival ponovo bude naš,
a na svetskom nivou. Svetlosni dimni efekti velike zvezde nije se štedelo ni na ovu skupoću. Karolini želimo da kad sledeći put bude tražila povišicu da posudi dron od Željka Mitrovića. A sebi želimo da sledeći put obezbedimo pogled na Karolinu ispod skeleje. Do tada ćemo se nagledati nekih drugih Karolina i raznih zvezda iz raznih sazvežđa. A to će biti već koliko sledeće nedelje. I tako, uživamo još malo u pogledu na Karolinu.